dobro, oni, daj mi neko voće, ja mu dam pomaranđu, limun, magnezijum, vitamin C, med jedan, med drugi. Oporavila se ona. Pre 3 dana, sastanak, ja ulazim u sobu, sloba mi pretura po kući s voćom, uzima limun i pomaranđu, ja ga gledam, ovde na ćošku. Kažem, slobo, šta to radiš? Kaže, a uzeo da sedim, nešto mi je nije dobro. Kao da ja ne bih dala. Malo prespavam, vidim neko se šunja, pomera kese. Onako u snu vidim Lunu. Ustanem, nema se da vidite, nema ga sve kod borovnice. Jutro se ustane, mleko ga nema. Jutro se ustane, mleko ga nema. Jel si mi tražio pre 10 dana voće? Čekaj sad. Da li si mi tražio voće? Da li sam te pre 3 dana zatekao zato što mi muš po kopiji? To je bilo pre 10 dana, ja ne pamtim, ja nisam vi. Ma